Zdravo. Zdravo, zdravo. Jako se radujem što vas vidim. I mi isto takođe. I mi isto takođe. Što vas čujemo i vidimo. Dobro mi došli ponovo. Hvala. Hvala. Ne znam da li ste čuli, ali neki zadrugari vas već danima pominju i prizivaju. Evo, sad smo upravo tu. Da. Pričajte mi malo, šta ima novo kod vas? Dugo se nismo videli. Evo, svaki dan posao, posao. Radimo malo drva, poljoprivreda. Šta ima novo kod tebe, Dina? Nema ništa, svaki dan je posao, mora da se radi. Nemaš kada staneš. A kako vaša ljubav? Napreduje dobro, hvala Bogu. Ide super. Sve na dobro ide. Ja i moja divnica. Ne razvaljamo se nazvoje. Da. To je najvažnije. Da. Šta se još dešava u vašem životu? Pričajte mi kako provodite vreme. Davno je bilo kad ste otišli odavde. Pa bre, kući smo, radimo i kod kuće i malo ovako po selu, ali ide polako. Da. Imate li vremena za vas dvoje? Pa imamo. Ima, da. Imamo. Kad ima posao, lepo vreme, malo radimo, uveče kući, odmaramo, malo vodimo i ljubav i to mora neki. Slažemo se lepo, ne svađamo se. Važno je da se lepo slažete, da. I da čuvate svoju ljubav. Tako je, tako je, drvce, tako je. Kažite vi meni, da li ste čuli šta je car pričao i želeo? Car, čuli smo da nađemo Janjuša i Filipa. Janjuš... Ovako, slušajte me sada pažljivo. Vas dvoje ćete kada izađete iz vrta, otići prvo da pronađete Janjuša. Janjuša, da. Njega ćete morati izgleda da probudite. Čega probudimo? Kada to uradite, zajedno sa njim ćete otići da pronađete Filipa. Filipa, da. Da. I posle toga vas dvoje imate zadatak. Znamo. Da se ceo dan ne razdvajate od njih dvojice. Znam. Da. U redu. Kada budete videli Janjuša pa onda Filipa, da se ne odvajamo. Važno je da kažete čarobnu rečenicu. Pazi šta želiš, možda ti se ostvari. Tako je, bravo, divna. Da. Znači, od Janjuša i od Filipa da se ne odvajamo. Da. Samo mi da posmatramo. Nikako se ne smete odvojiti od njih dvojice. Da. Dogovoren. Da li ste me razumeli? Jesmo. Jesmo, dogovoreno. Jedva čekam da vidim kako će to sve izgledati. Važi. Vidimo se kasnije. Hajde, sada uživajte u zadruzi. Hvala. Hvala. Vidimo se, drvce. I da ne zaboravim. Informacije iz spoljašnjeg sveta su, kao što znate, u zadruzi strogo zabranjene. To znamo. Znamo, nema da se priča ništa. Ako ništa. Vas neko nešto pita, samo morate reći da ne znate. Da, ništa znam, ne znamo, da. Nemamo pojma o ničemu i, znamo, i to je to. Znamo za to. To se ne zove da se priča šta se dešava u spojenom svetu. To znamo. Tako je. Da. Hajde sada krenite. Hvala, vidimo se, drvce. Ćao. Lako? Čekaj, gdje beš? Ovo. Ja ne znam gdje. Tu ajde. Da, tu bre. Nije tu. Ne.